Ostalo nam je desetak minuta do kraja. Naša gošća sad u studiju, Gordana Đorić iz Udruženja žena Avenija. Povod je 8. mart. Dobrodošli, neću ja mnogo da dužim u ovoj najavi, pošto imamo malo vremena, dosta toga bi trebalo da kažemo na ovaj dan žena. Kako ste vi najpre zadovoljni položajem žena danas? Dobar dan, hvala na pozivu. Pa još uvek ne. Ne, nisam zadovoljna iz razloga što bez obzira na zakone koji su donešeni u korist žena, da kažem, i zaštite žena, ali nažalost ti zakoni se ne sprovode u onoj meri kako bi trebalo i nisu te kaznene mere takve da bi, na primjer, određene, da li su to institucije, da li su to pojedinci ili neko od članova porodice, da govorimo i kad je nasilje u porodici, bili na pravi način sankcionisani i na pravi način kažnjeni ako krše određene zakone. Danas. Da. Drugo, što nije upotpunjeno u smislu da se zatvori krug, sad govorim za naročito kad je nasilje u porodici, to je najveći problem. To je ono što se htela da spitam. Danas, dakle, možemo da čujemo da su žene često žrtve nekog vida nasilja. Ko treba tu da im pomogne? Ko treba da ih osnaži? Pa zato vam i kažem, institucije su trebale da zatvore krug u smislu da takvim ženama obezbede i krov nad glavom i mogućnost da se prekvalifikuju i dobiju posao. Znači, one moraju da imaju prioritet da dobiju posao, da se ekonomski osamostale. Jer kad je žena ekonomski samostalna, ona može da izdržava porodicu i ne mora da se vraća opet u krugu nasilnika. Tako da, tu su ti problemi, mi utičemo, pokušavamo da utičemo na određene institucije da promene to i da donesu i te uredbe, da kažem, ako ne da se menja zakon, ali i da natere institucije da sprovode te zakone koji su doneli, da bi žena bila u boljoj mogućnosti da bude zaštićena i da može samostalno sa decom da krene u neki novi život. Da, vi imate često obuke i projekte koje se tiču usavršavanja žena u različitim oblastima. Imali ste jednu takvu obuku u Gračanici. Čini mi se, samo mi pomozite kada je ona održana. Pa evo, imali smo i sada, ali ovo zadnje je bilo sa Romkinjama, Škarkama. Da, to je zadnje. I eto, da kažem, to je baš pohvalno. 3 meseca je trajalo, svaka žena je dobila mašinu i sad šiveću mašinu. Normalno imala su i mogućnost da ostanu tu u radionici, da rade i pružaju usluge građanima. Neke su i ostale, dolaze povremeno, koriste tu radionicu za svoje potrebe, ali i rade od svojih kuća i zadovoljne su, misli, stalno nam dolaze, jer opet mi kao udruženje pomažemo im, naročito naša Ivana, s obzirom da je stručna, oko onog finansijskog dela u smislu i zakonskog dela, da prijavljaju poreze i to što treba. Da. Jer nisu stručna da ne plaćaju neke agencije za to. I čujemo jako pozitivne priče. Znači, to se pokazalo kao nešto što je, da kažem, korisno i što je održivo. Jer jedino tako može žena da sebi omogući da zaradi. Kada ste, čini mi se, pre 20, možda i više godina osnovali Udruženje žena Avenija, kakav je tada bio položaj žena? Koliko su se stvari promenile za sve ove godine? Pa da vam kažem nešto, ja sad moram da se osvrnem i na pre rata, naš život. Jer ja sam radila u jednoj firmi i sistem koji je tada vladao pružao je mogućnost ne samo ženama, nego svima koji su želeli da napreduju, da rade, da se edukuju, da imaju u sebi neku bolju budućnost ili karijeru, njima je to bilo omogućeno u vreme one velike Jugoslavije. Znači, sve je zavisilo od tebe. Nažalost, raspadom Jugoslavije raspao se i taj sistem vrednosti i onda je došao neki drugi sistem vrednosti. U tom drugom sistemu vrednosti tu su onda muškarci i te grupacije muške došli u situaciju da jednostavno žena nije mogla da dođe do izražaja, nego je ono bilo, znaš, ako mora, ako je neko nateran, da mora neki kriterijum i da se ispune, onda su to oni radili. Drugo, isto tako, kad živite u jednom nekim nenormalnim uslovima, onda i vi kao majka, kao sestra, onda se trudite da pomognete muškom članu porodice, jer je on bitan da zaradite
zarađuje, a mi žene opet zaradit ćemo i radit će u kući nešto. Ali već sada, mislim, žene su se osvestili, kaže, pa dosta više, mislim, stvarno moraš zbog nekoga. Koliko se razlikuju sad ove mlađe žene u odnosu na te neke starije generacije? Ima li tu razlike u stavovima, u ponašanjima, u tome šta one žele i šta su njihovi ciljevi? To me raduje. Ja i kad pričam sa mlađom generacijom, vidim da ima sve više mladih žena koje jednostavno žele da sebi krče put i da ostvaruju neke svoje ciljeve. Da li je to u karijeri ili je cilj, na primjer, u porodici ili tako, ali da vam kažem nešto, život, ako vi uzmete svoj život u svoje ruke, onda i to isključivo zavisi od vas, znači i vaše želje i vaše hrabrosti da krenete sa nekim, znaš, ostvarenjem nekog cilja, onda se nekako to rešava. Zna da bude teško na tom putu i da se stvore neke mnoge prepreka. Mnoge prepreke i to. Ali jednostavno, ne, nego treba da naučiš. Zato trebaš da budeš i stručan, da naučiš kako da zaobilaziš te prepreke, kako da ih preskačeš i kako da opet dođeš do onog svog cilja. Znači, nikako odustajanje. Gordana, koju ćemo poruku da uputimo ženama za 8. marta? Ostalo nam još malo vremena, ali hajde da ženama poručujemo ono što je jako važno, što treba da znaju ne samo danas, nego svih dana u godini, ali evo danas je taj dan žena, pa hajde da čujemo tu poruku. Pa evo to što sam i rekla, znači da uzmu svoj život u svoje ruke i da jednostavno sebi zacrtaju taj put i da koračaju tim putem. Normalno tu mora hrabrost i mora istrajnost. Kad imate sve to, ja vam garantujem, mislim, poruka je svim ženama, garantujem da ćete postići i ostvariti taj svoj cilj. Jer ako ne napravite taj korak, onda ništa nećete uraditi od svog života, nego ćete stalno biti pod nekim nadzorom i pod nekim drugim koji vam određuje život. A ovako, ako uzmete svoj život u svoje ruke i krenete da koračate, vidjet ćete da će sam put da vam se raščišćava i da ćete ostvariti svoje ciljeve. Dosta je divnih žena kojima smo okruženi, koje rade neumorno i svakodnevno. I to me raduje, baš me raduje. Takvih žena ima dosta.